13. je januar 2021. godine. Staru planinu je prekrio sneg, za skijaše savršen dan. I Uroš Dragićević iz Knjaževca je krenuo sa drugaricom na skijanje. To im nije bio prvi put i ništa nije ukazivalo na to da bi nešto moglo da krene po zlu. Mi smo išli godinama na skijenje, drugarice i ja. I pa ništa, čuli smo se neki dan pre toga da idemo na skijenju, dogovorili smo se kao idemo, pođemo 13. ujutru i mi smo pošli baš oko 8 ujutru. Nakon nekoliko sati skijanja, Uroš i njegova drugarica seli su u kafić. To je trebalo da znači kraj tog njihovog izleta. Međutim, Uroš je želeo da bar još jednom stane na skije. Samo još jedan spust. Ja sam nju tero, ajmo na još jedan spust. I sad tu ona kaže pa nemam pojma da li da idemo, jedan lik nas pita hoćete na motorne sanke, ja rekao idemo da se spustimo još jednom i ja u tom momentu u kafiću ostavim ranac i novčanik i telefon ostavim njoj. Ovo je bila odluka koja ga je umalo koštala života. Bilo dosta magle i tog dana nekih sat vremena pre mog spusta su otkazivali neke časove i baš je bilo veliko nevreme i baš je bilo nepogodno za skijenje. Ipak, on je čvrsto bio rešen da se spusti još jednom. Znaš onaj osjećaj kada objektivno znaš da ne bi trebalo nešto da radiš, ali te neki đavo tera, pa ga ipak uradiš. To je bilo tako. To je bio zadnji spust, oko 3 i 5 popodne mi je bio učitan ski pas. Zalutao je. Ipak, mislio je da će lako da reši ovu situaciju. Samo treba nekoga da pozove i to je to. Prvo što sam uradio, pošto meni je telefon uspoljen u levom džepu, ono što sam uradio, tu sam se pipnuo da vidim gde mi je telefon. Ali, sećaš se da mu je telefon ostao kod drugarice? I samo sam bio u fazonu, sad sam u problemu. Uroš je satima lutao uz neku reku na koju je naleteo. Kako si se snalazio u tom trenutku? Šta si pomislio? Pa, po tom pitanju nisam osjećao ni glad, ni žeđ, iskreno. Verovatno zbog adrenalina. Ali tu je, ako ništa, mogao sam da pijem vodu, pošto bio sam pored vode. Da. Ali nisam. Zbog adrenalina, znači samo sam gledao nekako da izađem negde, da naletim na nekoga, da vidim neku kuću. To mi je bilo gore. Prolazili su sati i sati i sati. Tačnije, prošlo je više od 12 sati od kako je krenuo niz ski stazu. Rodio se novi dan, a društvene mreže i mediji brujili su o Uroševom nestanku. Sam na hladnoći, u šumi, bez igde ičega i ikoga čekao je da se desi nekakvo čudo. A onda... Na tom mestu gdje sam bio, nije bilo ničega. Ni kuća, ni ono. Znači, jedino što sam vidio su dva svetla. Svetla na kraju tunela. Spas. Jedno svetlo bleštalo iz lampe Uroševog sugrađanina, a drugo iz lampe člana Gorske službe spasavanja. Mi smo se našli preko puta reke i oni su mene, ja sam njih video, ali oni meni nisu. I onda tu smo se, na dole smo se našli. Uroš je samo jedan od bezbroj osoba koja je spasila Gorska služba spasavanja. Heroji koji rade posao za koji sem aplauza, pa baš i nema nekakve naknade, ali koji prave razliku između života i smrti. Moje ime je Stefan Marković, a ti slušaš Cinsov podcast Glasna žica. U ovoj epizodi govorimo o Gorskoj službi spasavanja. Ko su zapravo ti ljudi? Koliko su važni i zašto? Ali i onome što malo ko vidi, kako se ova služba finansira i kakav je njihov zakonski status. Srbija ima superheroje. Oni nemaju laserski pogled, nemaju ledeni dah, ne paradiraju po strip tablama, niti spasavaju svet od zlih supergenija, ludih naučnika ili možda vanzemaljaca sa druge planete. Nemaju plašteve, mada imaju nešto što bi moglo da se nazove kostimom, to su crvene jakne.
I imaju svoj amblem, crveni krst preko kojeg je bela biljka runolist. I oni su, baš kao i superheroji za koje znaš, tu kada je najteže. Govorimo o Gorskoj službi spasavanja. Dakle, spasavanje u opštim planinskim uslovima, spasavanje iz speleoloških objekata, spasavanje iz jama, pećina, spasavanje iz stene ako je neko zaglavljen, spasavanje na skijaškim terenima kao mesto gde nas ljudi najčešće i viđaju sve. Ovo je Aleksa Dragojlović i on je načelnik Valjevske stanice Gorske službe spasavanja. Kaži nešto. Proba 1-2, test mikrofon, 1-2, proba. Aleksa je krupan momak, kratko ošišan, ali ne izgleda zastrašujuće. Dočekao me je u skromnoj kućici nasred gradskog parkinga u centru Valjeva. Tu su prostorije ove stanice GSS-a. Sa njim sam pričao nakon slučaja koji je podigao celu Srbiju na noge, a u kojem je i sam učestvovao. Jedna vest koja je baš pre nekoliko trenutaka stigla, devojčica Dunja Marković, stara 2 godine, nestala je oko 14 sati u Ubu. To je navedeno putem sistema Pronađi me, ima smeđu kosu, smeđe oči, visoka je oko metar. U trenutku nestanka na sebi je imala sivu trenerku. Kako je Gorska služba uključena u ovo i kako je sve to izgledalo? Mi smo oko 9 časova primili poziv, oko 9 sati uveče. Kada je Aleksi zazvonio dežurni telefon, on je bio u krevetu i spremao se da spava. Zvali su iz policije. Zahtjeva se naša asistencija na terenu. U tom momentu, nakon toga krećemo u proceduru, tad je već i sistem Pronađi me bio aktiviran. Samo pola sata od prijema poziva, ekipa Gorske službe spasavanja prešla je 20 km i stigli su na lice mesta. Obavešteni su i volonteri iz Beograda. Oformljen je takozvani štab akcije koji se uvek oformi u tim situacijama. Štab akcije je jako bitna stavka. Šta je to? To je zapravo mesto u kome se nalazi 1 ili 2 spasioca Gorske službe, u kome se uglavnom nalazi i ljudi, pripadnici MUP-a i svako ko koordiniše nekim ljudima na terenu. Ko je sve učestvovao u pretrazi? Dakle, to su bili i lovci koji jako dobro poznaju teren, koji su jako bitan faktor u samoj pretrazi terena. Bili su ljudi iz MUP-a, bili su i lokalni meštani su takođe tu bili i tu smo nekako oformili taj prvi neki deo pretrage terena. Ja mislim da je bilo oko 60 ljudi, 70, u takozvani češalj. To je da spasilac stoji, to je da čovjek stoji do čoveka. Vreme je prolazilo. Svanuo je novi dan, bilo je 4 ujutru, a od devojčice ni traga, ni glasa. Ekipi GSS-a nije bilo lako. Postalo je dosta hladno već, oko -4 je bilo, -3. Grane su onako dosta zaledile, ne možeš ni da je polomiš, onako malo te se stvorila kao neka poledica po njima. Teren je, sa druge strane, teren je bio jako nezgodan, tu su bile neke oranice ogromne, bilo je dosta obala, dosta šipražija, gusto granje, gde jednostavno ne možete, zaista ne možete da se provučete tuda. Teren su češljali do 5 sati. I dalje ništa. Napravili smo pauzu malu u smislu da smo nešto pojeli, malo se ugrejali i već u 6 sati smo napravili novi plan pretrage terena, zajedno i opet sa ljudima iz MUP-a. Ipak, ova priča, kao što verovatno već i znaš, ima srećan kraj. Devojčica Dunja Marković iz Uba pronađena je jutros posle potrage koja je trajala celu noć. Nju je pronašao pas tragač Gorske službe spasavanja nedaleko od kuće u kojoj živi. Gde je pronađeno? Dete je pronađeno negde oko 650-700 metara vazdušnom linijom od kuće. Dakle, u jednom kraju šume, tamo je pronađeno i po priči sad kolege, dete je ležalo, oni su se prvo uplašili da nije ono najgore. Nakon toga je ona nekako odreagovala, oni su je podigli, obavestili su štab akcije, krenuli su odmah nazad kolega je zapravo jedan skinuo jaknu i umotali su to dete u jaknu pošto je bilo pothlađeno i drugi kolega je krenuo da trči uzbrdo
sa detetom da izađe što pre iz te šume ka tom putu na kome je bilo dogovoreno da dođe vozilo GSS-a. Spasioci Gorske službe spasavanja pomagali su i nakon bombardovanja RTS-a, zemljotresa u Kraljevu, poplava u Obrenovcu. I nemaju sve akcije u kojima učestvuju Srećan kraj. Danku Ilić, devojčicu koja je nestala 2024. godine, nisu pronašli. A ko su uopšte spasioci? Dakle, ljudi su različitih profesija, od automehaničara, od lekara do pilota, od pilota do čoveka koji drži kafić, od čoveka koji drži kafić do ski instruktora, pravnika, advokata, tako da zaista široki spektar ljudi koji se nalaze kod nas u organizaciji. Dok smo Aleksa i ja razgovarali, u prostorije je ušao još jedan volonter, Stefan Drakulić. On je baš čitav život posvetio spasavanju drugih, jer i njegov posao podrazumeva upravo to. On je vatrogasac. Moj menjak je rešio da mi pokaže šta sve Valjevska stanica ima od opreme. Šta se nalazi na zidu? Evo ovako, sad imamo ovde zid što se tiče opreme. Tu su nam oprema za tehničke intervencije, recimo karabineri, tu su spravice za visinu, tu nam je užarija, rančevi, urtne, kacige, tu nam je nosilo nes za veoma uske prostore i jame. Možete vidjeti, recimo... Zašto ovo služi, na primjer? To služi da konektuje, recimo, dva užeta, da se konektujete sa sidrištem ili da napravite neki sistem. Sad, recimo, evo možete vidjeti ovde spinalnu dasku koja je, recimo, imobilizaciono sredstvo kad je u pitanju povreda kičme, vratnog dela kičme, recimo... Sva ta oprema košta mnogo, da se razumemo. A finansiranje je, pa, veliki problem GSS-a. Od cipela, planinarskih pantalona, od rančeva, dubokih cipela, jakni, sve sami kupujemo iz naših budžeta. I sve što radite volonterski. Tako je, radimo znači, volonterski. Znači, nemate nikakvu nadoknadu za to što radimo. Tako je, radimo sve volonterski. Taj neki entuzijazam, ljubav prema prirodi, ljubav prema svim tim ljudima koji se nađu u nevolji, u smislu da jednostavno idemo tamo da pomognemo i to je to. Često se desi da nam ljudi ne kažu ni hvala. Dakle, finansiraju se iz projekata kao i bilo koji drugi NVO. Ono što me porazilo je bilo to što mi je Aleksa rekao da često iz svog džepa plaćaju novu opremu ili sipaju gorivo za službena vozila. Pa, da li mu tome pomaže i država? 2011. 12. nešto sitno dobili od države, ali je to opet sa druge strane zaista tad krenulo u lepom smeru, međutim to je od tada ništa. A da li je zakonski rešen status Gorske službe spasavanja? Da sve gorske službe u regionu, dakle i Hrvatska i Slovenci i Hrvati i Rumuni i Makedonci, svi Bosanci, svi posjeduju zakon o gorskoj službi, samo Srbija ne. Samo mi nemamo taj zakon. Stavljanje GSS-a u zakonske okvire značilo bi mnogo za ove volontere. Najpre, jer bi, kada su potrebni za neku akciju, mogli da izađu sa posla. Ali rešilo bi pitanje finansiranja. To je neki deo rešavanja finansiranja gorske službe koji je zaista mi da ne postoje trenutno ljudi koji nas sponzorišu i donatori i ljudi dobre volje, mislim da mi ne bi opstali. Da li misliš da će u nekoj bližoj budućnosti da se reši zakon? Baš tako? Ja sam optimista i uvek verujem u ljude koji će zaista doći da pomogu. I zaista se nadam da će posle 70 kusur godina postojanja naše službe, da će neko zaista doći i reći ljudi dajte pomognemo ovim ljudima. Biti deo GSS-a nije ni malo lako. Prijem podrazumeva baš ozbiljan test. Pa minimum 8 zgibova, maksimum 18, minimum 25 sklekova, maksimum 55, minimum 35 čučnjava, maksimum 75, isto toliko i trbušnjaka i na kraju trčanje, ako se ne varam, 1200 metara. A koliko su oni bitni, verovatno najbolje znaju oni kojima su praktično spasili život. Baš kao što je to i Uroš iz Knjaževca sa početka ove priče.
pre svega sam bio zahvalan, ali i profesionalci su i humani su ljudi. I svaka im čast. Ja rekao sam, ne samo na mom slučaju, nego inače što se bave tim i što pomažu ljudima. Na kraju dana, volontiranje u gorskoj službi je strašno fizički zahtevno, stresno i sem aplauza i tapšanja po ramenu malo kakvo priznanje imaju od države. Pa šta onda motiviše Aleksu, koji je sa samo 17 godina postao deo ovog plemenitog poziva, da nastavi da pomaže onima u nevolji? Od uvek sam bio tu u svim tim nekim volonterskim organizacijama, i u Crvenom krstu, i radio sam i kao spasilac na bazenu i svašta nešto. I jednostavno me taj neki duh i entuzijazam non stop vodio kroz ceo život, do tog nekog momenta gde sam video ljude u tim crvenim jaknama na planinama i na planinarskim akcijama i na trkama, koji su uvek bili spremni, koji su uvek dolazili i sa kojima, mogu slobodno da kažem, nije bilo nekog prevelikog zezanja u samom startu, i to je nešto što me nekako povuklo da konkurišem i da uđem u ovu priču. Ovo je bila Glasna žica. Moje ime je Stefan Marković. Epizodu uređivao Vladimir Kostić. Muziku komponovao Rade Sklopić. Produkcija Centar za istraživačko novinarstvo Srbije. Hvala na slušanju.